Ćao svima, ja sam Gasai i kao što vidite u ovom videu ću vam pokazati kako stvarno moj glas izgleda i kao što naravno vidite po naslovu, danas ćemo da pričamo o animima koje nikad neću pogledati. Ok, prvo na listi je Boruto. Boruto neću odgledati zato što stvarno ovo je čisti idiotizam. Ne znam ni koja osoba je napravila to i zašto, zato što je ovo samo loša kopija Naruta, a i stvarno ne želim da gledam, kao što sam jedna epizoda pogledala. Drugo na listi je Naruto Shippuden. Naruto Shippuden neću odgledati zato što ima premnogo epizoda i stvarno ne da mi se da odgledam preko 500 epizoda i baš mi se i ne sviđa onako radnja. Malo je bolja nego u malom Narutu, ali ne želim to da gledam. Gugure Kokuri-san, ovo ne razumem uopšte šta je ovo, stvarno ja sam samo vidjela, ne znam ni šta sam ja vidjela, AMV neki, ne znam u vezi ovoga, ovo je tako idiotizam neki čist, stvarno ne želim uopšte ni jednu epizodu svog, znači 5 minuta života neću da potrošim. Onda četvrto na listi je, peto na listi je Parazit. Parazita neću odgledati zato što ne razumijem protiv čega se ovaj gladni lik, ne znam ni kako se zove, stvarno ne mogu ni da zapamtim. Odgledala sam 5 epizoda ovoga i stvarno ne znam protiv čega se on bori, protiv koga, i retardirani su crteži, tako da I dobro, to je to što se tiče ovog videa. Znam da je kratak, ali nemam baš puno vremena sad, tako da vidimo se u sljedećem videu. Ćao!